Dobrodošli sam video na mom kanalu, sad ćemo da razradimo. Sada ćemo da radimo vrste učenika na nastavi s mojim bratom, pa hajde da krenemo. Prvi lik je lik koji radi bubble flip na času. Koji nije normalan. A to sad na ovom času. Mogu bi ako je flip raditi. Šta tu radiš u času? Vrlo je bubble flip. Sad dobro dencu dnevnik. Pa nemoj! Hoću, sad ti daj babo i materu. Sad ću dobiti 2 jedinice u dnevnik. Drugi lik je lik onaj koji nešta ti blebeći na času što ne treba i radi što ne treba. Joj. Nastavim imate li vi PlayStation 4? A šta sad PlayStation 4, sad je čas? Pa imaš. Nemam. A nastavim imate li vi djecu? Nemam. A kako ne imate? Pa nemam. Pa vi mi se činite kod da imate 20 djeci. Ovdje ja Šta tu govori sad na jedincu u dnevnik? u nastavnika. Šta što rekao? Ništa. Sad dobi još jednu jedinicu. Sad dobi još jednu jedinicu. Dobra, sad ja. Da. Ništa ili to bo se tiče epizode, ote vidite našeg profesora. Od profesore. Eto, vidjeli ste. Ako želite još sa bratom, lajkajte video, subscribe na kanal. Ko bude imao preko 5 lajkova snimamo.